Dobar dan. Ovo su gastronomski razgovori. Mi smo danas u metro Horeka centru, a naš domaćin je Milica Aleksić. Hajde da vidimo šta su nam spremile, dragi kolegi iz metroa. Dobar dan, Milice. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Odlično. Evo, moram da vas pitam zbog ove situacije, kako je stanje u Horeka centru, kako se pripremate, kako se štitite, je li situacija pod kontrolom? Pa Horeka centar svakako je navikao da se svakodnevno nosi sa izazovima tržišta. Sada ovo jeste definitivno jedan od najvećih izazova kojim se nosi Horeka pa i Horeka centar trenutno, ali snalazimo se i razmišljamo kreativno. Evo za početak, bili ste na jako značajnim mestima u profesionalnom smislu gledano. Bili ste deo prosvete u jednom delu svoje poslovne karijere, pa me interesuje da li možete i kako možete da uporedite taj prethodni period pre dolaska na mesto rukovodioca Horeka centra i danas kao rukovodilac Horeka centra. Pa ovako, moja profesionalna karijera traje već onako interesantnih 26 godina, vrlo dinamičnih, obzirom da sam svoje prva profesionalna iskustva stekla u školskoj radionici Hotel Palace još daleke 1994. godine. Na moju profesionalnu sreću, eto tako mogu da kažem, učila sam tada, imala sam priliku i zadovoljstvo da učim od tada najeminentnijih šefova, koji su bili prisutni na našem tržištu, kao što su Draginje Gladić, Jovica Jokić, Milka Jeremić i tako dalje, veterani naše kulinarstva, ali zaista jedan vrlo dinamičan period za ugostiteljstvo do neke 2000. godine. 2008. prešla sam u ugostiteljsku turističku školu i to su mi, pored dodatnih poslova u različitim objektima u Beogradu, bili najinteresantniji dani, definitivno. Najposvećeniji, da kažem nekako, meni lično najznačajniji, jer prenošenje znanja mladim kadrovima ipak je nešto što morate shvatiti jako ozbiljno i mnogo raditi na sebi da biste to mogli da predupredite. Takav put me je doveo i do Horeka centra, gde se na neki način sve to nastavilo, ali jedno drugačije, mnogo ozbiljnijem svetlu. Koliko je poznato, Horeka centar je trening centar za profesionalne ugostitelje koji, za razliku od mladih, ne praštaju greške, tako da ovde svaki trening, master klas, prezentaciju moramo jako temeljno pripremiti i biti spremni za različite izazove od strane kolega, profesionalnih kuvara, profesionalnih ugostitelja uopšte. Eto, u tome je razlika. Da. Veoma interesantna priča. S obzirom da ste mi rekli pre razgovora da ste bili deo kabinete, to jest kuhinje predsednika Srbije u jednom periodu i vjerojatno to je jedno onako šatljivo iskustvo. Šta vam je to najupečatljivije kad ste prešli u Horeka centar? I to nekako malo poređenje između dva sveta, da kažem. Pa, eto, to jesu definitivno dva sveta. Diplomatsko kulinarstvo se značajno razlikuje od onog redovnog Horeka sektora na koji smo svi navikli. Jako rano sam imala to iskustvo uz svoje, već pomenute mentore, da budem prisutna u takvim krugovima. 2002. sam čak bila u kabinetu predsednika Srbije, lični kuvar predsednika Srbije u Vili, i mogu vam reći da je to jedno vrlo profesionalno zadovoljavajuće, onako čini vas, daje vam neku profesionalnu satisfakciju ili izuzetno veliki stres. Za razliku od Horeka centra, gde prvo što se zahteva od vas jeste kreativnost, jeste naravno profesionalno znanje, pored toga i kreativnost, i nekako sad taj entuzijazam sada može da se pretoči u nešto što je korisno za širi krug zaposlenih u ugostiteljstvu, mladih kuvara i slično.
Odlično što ste pomenuli mlade kuvare, pošto se ovaj centar i ova kompanija dramatično razlikuju, bar ono što je meni poznato od drugih, a to je ulaganje u mladi kadar. Zašto je to značajno? Mislim, zašto ja razmišljam na takav način je to značajno? Možda se neko neće složiti sa tim, ali obično velike kompanije ulažu u nešto što je brz povrat novca, direktno povezano sa prodajom, znači neku vrstu direktnog marketinga, a ovde su mladi kuvari i Junior Chef Club jedan od veoma značajnih delova Metro Horeca centra, verovatno ulaganje u neku budućnost, predstavljanje čak i Srbije, pa navresti par reči o juniorima. Pa znate kako, nekako se, kada čovjek izgradi svoju profesionalnu karijeru, ukaže potreba da svoje znanja prenesete. Bez toga nekako je besmisleno graditi svaku profesiju. Znači, prenošenje znanja je nešto što je veoma, veoma značajno i to na pravi način. Centar je upravo to, prenosi znanje i naravno da nam je fokus na mladim kadrovima koji su nam nekako svima prioritet zbog toga što su oni ti koji će ostati u struci, koji će se duže vreme baviti i fokus nam je da se bave strukom na jedan profesionalan i ispravan način. Zbog toga tolika podrška, otuda ideja uopšte se podrži Junior Chef Klub i da se ističu njihovi rezultati i onako nam je opšte zadovoljstvo svima kada dođe sa nekim novim rezultatom, jer znamo koliko je tu truda, rada, odricanja uloženo da do toga i dođu. Mislim, ja sam stvarno onako iznenađen njihovim uspesima, ali ajde malo ćemo par minuta kasnije o tome. Sad recimo se vratimo nekih 2 godine unazad, kada ste vi i vaša kompanija bili sjajni domaćini i promociji moje knjige Tradicionalni recepti domaće srpske kuhinje. I od to doba se družimo još i ranije, naravno, i ja uvijek volim diskusiju na temu da li je tradicionalna kuhinja, to jest da li tradicionalna kuhinja ima svoje mesto u profesionalnoj ponudi restorana i vaše mišljenje o tome. Ovako, s aspekta nekoga kome hrana znači profesionalni život, definitivno ishrana jednog naroda jeste ono što u značajnoj meri oslikava kulturu tog naroda. Osim kulture, vi kroz onako pažljivo posmatranje ishrane možete da procenite i da kažem, privredni razvoj jedne zemlje, možete da procenite biodiverzitet, klimu, navike i tradiciju. Sve se to ogleda kroz hranu, da ne kažem i da je hrana jedna vrsta diplomatskog oružja. U principu, hrana ne da može da nađe mesto, nego svakako treba da mu bude mesto bar u jednom segmentu sredstava ponude, bilo da je to neki modern restoran, pa će hrana biti predstavljena na možda neki atraktivan način, prihvatljiv možda i gostima iz inostranstva koji su možda malo i skeptični prema tim nekim starijim tipovima i vidovima prezentacije, ali opet neophodno je da postoji restorani tradicionalne domaće kuhinje gde se nekako može prikazati i sam razvoj kuhinje kroz različite, da kažem, tehnološke periode tehnološkog razvoja jedne zemlje. Jasno. Da. Upravo zato smo i bili partneri, znači Metro Horeca centar i Metro kompanija i naše udruženje Festival u organizaciji prvog festivala testeninjenih hleba, festival koji se održao krajem februara, početkom marta u Deutsche Platzu ove godine, pa bih volao da mi kažete kakva su iskustva, jer to je bila neka blaga veza tradicije i budućnosti, a Metro Horeca centar ima 2 sjajne prezentacije na našem festivalu, pa eto, vaša zapažanja, vaše iskustva od festivala. Pa ovako, prvo moram da istaknem da nam je bilo izuzetno zadovoljstvo početi s vama jednu takvu priču i podržati taj festival od samog početka. Same radionice su strogo i pažljivo osmišljene u saradnju sa Junior Chef Klubom i sa mladim šefovima koji su imali volju i želju da prenesu i neke inovativnije tehnike rada u odnosu na one tradicionalne.
smatram da su obe radionice negde našle jako dobar put prema krajnjem potrošaču, ali i prema proizvođačima različitih proizvoda koji se odnose na pekarsku industriju i na testo uopšte. Bilo nam je zaista zadovoljstvo, radionice su ispraćene, imala sam utisak sa ciljnim grupama koje smo zamislili da će pratiti te radionice, isto tako pokrivene od strane medije, tako da zaista je jednostrano uživanje, nadam se za sve. Mislim, bilo je stvarno sjajno, ja moram isto svoj impresije da iskažem i posećenost i zainteresovanost medija. Juniori su bili okićeni medaljima koje su upravo bili doneli iz Stuttgarta. Recimo malo, par medalja je bilo ove godine na Srpskoj kulinarskoj olimpijadi, čini mi se. Tako je. Kulinarska olimpijada koja se ove godine, odnosno, ove godine u februaru održala u Stuttgartu, je jedno od najprestižnijih kulinarskih takmičenja gde čini mi se da učestvuje najveći broj profesionalnih kuhara. To je onako jedna manifestacija koju doživite svih mogućih profesionalnih aspekata, od kreativnih do onih, ajde da kažem, do neke lične satisfakcije što ste tamo zapravo i prisutni. Mene je oduševila odvažnost ovih mladih ljudi koji su se onako vrlo odgovorno prijavili za dve discipline koje su izuzetno zahtevne. Pripreme su ovde trajale već od nekog septembra 2019. i uz sve svoje redovne poslove, školu, studije, ta su deca uspela da se pripreme i osvoje izuzetno prestižnu nagradu. Zašto kažem prestižnu? Nije to prvo, drugo, treće mesto, to je odraz kvaliteta. Znači, ta medalja koju su oni doneli, srebro, bronzu, to je odraz kvaliteta njihovog rada. Ako neko tako radi sa 4 do 5 godina radnog iskustva, kako ćete graditi sa 20-30, i to je jedan od onih osnovnih uspeha koji Junior Chef klub sa sobom nosi, zato što kreira kadrove koji će zaista imati sjajnu budućnost, kako kod nas, tako i u svetu. Ja samo ukažem svaka čast i to je deo, ovo je kažem da je Network Reka centar i deo diplomatije Srbije na neki način, jer na taj način momci i devojke prezentuju i našu zemlju, prezentuju sebe, naravno, prezentuju taj kvalitet, prezentuju kulturisane i kulturu uopšte na kraju krajeva. I bit će nam veoma drago da budete gosti, pošto je to planovima su za sledeći festival broj 2 ove godine, u oktobru mesecu, već je sve rezervisano 17-18 oktober, opet Dorčev plac. Pravimo ga pod dva slogana, jedan standardni koji smo usvojili, a to je festival mesto gde caruje testo, a zbog ove situacije i epidemiološke situacije u celom svetu, podslogan je mi ne odustajemo. I mi smo rešili da festival napravimo, bilo u zatvornom prostoru, dakle ako uspemo da dobijemo dozvolu odgovarajućih institucija, da to bude unutar prostora Dorčev placa, ako to ne bude bilo moguće, bit će u dvorištu i to je sad naravno i neko vreme, vremenske prilike su isto ograničavajući faktor, a ako sve to bude bilo nedostupno, onda ćemo napraviti par radionica koje ćemo pustiti online, znači pravit ćemo virtualni festival, jer želimo da prezentujemo i vas, i nas, i te mlade velike momke koji su budućnost ove Srbije i naravno i ostale izlagače i ostale sponzore koji budu prijavljeni za taj festival. Tako da, evo, posle mog dužeg izlaganja, ja vas molim da nam kažete par rečenica onako, da nas zaintrigirate šta će to Network Reka centar da pripremi za sledeći festival. Pa svakako u skladu sa temom. Tema je hleb, znači sa naše strane bit će dve radionice vezane za aktuelnosti u proizvodnji hleba, hleba u restoranima, hleba u hotelima. Akcent će biti na specijalnim vrstama hleba svakako, koji su primenjeni u restoranima i hotelima. Akcent će biti na hlebovima koji su namenjeni osobama sa posebnim zahtevima za ishranom, znači sigurno neki gluten-free
proizvod, da li hlebčić koji će biti uvod u neko jelo ili hleb koji je zapravo pratilac obroka, što je izuzetno popularno kod nas u zemlji, tako da mogu kažete nam... Nećemo dalje otkrivati. Ja sam nešto planirao tamo da, eto, na drugom festivalu ja imam neku malu radionicu koja je isto posvećena sličnoj temi. Dobro. Znači, neki visoko hidrirani, sad moderni hlebovi, ali to neki naši domaći našarine, brašna koje se ovde mogu kupiti, neki kukuruzni, neki ječmeni, mešani i tako dalje, pa eto, družit ćemo se, bit će super. Eto, za kraj jedno malo kratko privatno pitanje, to je šta vi volite od svoje kuće, da spremate vašoj porodici i da ne zaboravim samo da pomenem, vaš sin je deo sastava junior, ako se ne varam. Da, moja porodica inače od 4 člana broji 3 ugostitelje, tako da kod nas su kriterijumi jako visoki kada je reč o hrani koju konzumiramo u samoj porodici, ali ono što negujemo nasleđeno, jer moji roditelji su odrasli u Bačkoj, jeste ta tradicija bačkog nedeljnog ručka, koji prati sve od uvodnih jela preko supe od domaće koke ali se nekad dobro je. I tako je, sa završnicama se nekad dobro jelo koja je obično neka štrudla ili knedle sa šljivama u zavisnosti od vremenskog perioda. Za kraj kolega nešto spremno tamo pozadi, pa ćete nas odvesti da vidimo, naravno možda stavimo neke maske i tako dalje, da mu ne smetamo, obavezno. Bićemo opravljeni svi. Pa da vidimo što je on to lepo spremio kao neku najavu za festival. Sa zadovoljstvom. Kolega Nebojša Veselinović, koji je inače šef kuhinje Horeca centra, voli da temeljno svoje radionice isproba unapred, tako da mi smo već sada negde osmislili koje će to varijacije biti na temu festivala hleba, tako da smo nešto kao uvod napravili za ovo naše današnje viđenje. Ok, idemo da vidimo. Izvolite. Pedro Ževanas kuhinji, kao što sam pomenula, Nebojša je već onako predano pristupio svojim radnim zadacima i planira danas da napravi jednu varijaciju raženog testa za hlebnog testa od raženog brašna sa dodatkom semenki i gorica, koji je negde zamišljen da bude jedno restoransko pecivo. Drugi hleb koji će Nebojša pripremiti danas je hleb bez glutena, znači od mešavine brašna bez glutena predviđeno za hleb, uz dodatak semena lana i u ovom slučaju cornflakesa koji je takođe bez glutena, da bi to delovalo malo dekorativnije, takođe jedno pecivo koje bi moglo biti interesantno restauraterima kao pecivo bez glutena. Samo restauraterima, ja mislim, nego i konzumentima, da kažemo, to je gluten free i veoma zdravo, kako ja kapiram. Pa sigurno, da, zdravo jeste, sad u principu što znači zdravo. Svakako je namenjeno osobama koji imaju posebne zahteve u ishrani zbog nekog problema sa zdravljem, u ovom slučaju sa celijakijom ili alergijom ili tolerancijom na gluten. Dobro, super, tamo ćemo malo sačekati da vidimo kako to izgleda, kako se spremi, kako se servira. Hvala puno. Drago nam je da ste u našoj kuhinji danas gosti. Evo, da vidimo, Milice, šta ste nam to divno spremili za kraj gastronomskih razgovora. Da, Nebojša nam je ovde priredio pravo zadovoljstvo od različitih hlebnih testa. Pa imamo hleb od raženog brašna, peciva bez glutena, koja su ovde predstavljena kao jedan mali uvodni segment u hranu, pa imamo hleb sa više vrsta zrna,
kiflice, različite oblike od pšeničnog brašna. Vrlo interesantna priča i negde najava onoga što ćemo mi raditi za predstojeći festival. Hvala vam na gostoprimstvu još jednom, bili ste divni domaćini i ja da čekamo ovaj festival 17. i 18. oktobra u Dorču placu da se družimo i da pokažete sve što ste nam lepo pripremili. Bilo nam je zadovoljstvo kao i uvek. Hvala.